sorry. Panie Luci, sejdzie tam. Kao muško društvo. Da, to možda bim nekako. To su bili dvojice, trojice zainteresovani, možda nisu za temu. Ne. Thank you.
декану професору Зорану Краєшнику. Нам свима поздравляємо своє ім'я Академії Уметності і своє лічне ім'я. Вам мені драго, що ми з ovim поводом окупили ovde. Odnosno povodom promocije albuma Akademije Vrhovnog Univerziteta u Novom Sadu. Ovaj album je svakako pokušaj da se objedine i sistematizuju podaci o bivšim, budućim, sadašnjim studentima i zaposlenima na našoj instituciji. U tom kontekstu svakako ovo izdanje možemo smatrati samom inicijacijom jednog dugoročnog projekta, s obzirom da je u ovoj početnoj fazi u alumni bazi Akademije umetnosti skupljeno nekih, ako se ne varam, 130 imena i podataka naših bivših studenata, sadašnjih svakako, i zaposlenih na Akademiji. Za sve njih je svakako logično jedna nit zajednička, to je upravo Akademija. Oni su dio istorije ove institucije, oni su svi, na kraju krajeva, učestvovali u kreiranju, u postanku, u narastanju Akademije umetnosti i u svemu onome što Akademija umetnosti predstavlja danas u našoj društvenoj zajednici. Ja sam prije par godina imao priliku da boravim i da učestvujem na jednoj konferenciji u Rusiji, u Sankt Petersburgu. Konferencija je bila posvećena implementaciji bolonjskog sistema studija. Dakle, kolege iz Rusije, i bila je naravno održana na nivou visokih muzičkih škola u Rusiji. Bili su predstavnici sa svih reprezentativnih konzervatorijuma u Rusiji. Domaćin je bio konzervatorijum Nikola Rimski-Korsakov u Sankt Petersburgu. Dakle, oni su razgovarali o svrsishodnosti uvođenja Bolonje u njihovo visokoškolsko obrazovanje, posebice dakle u okviru tog muzičkog sistema obrazovanja, visoke škole itd. Naravno, oni ni dan danas nisu, čini mi se, prihvatili tekovine Bolonjske deklaracije, nisu dio jedne velike bolonjske familije evropskih fakulteta, a to brane prostim argumentom koji je na kraju krajeva u nekoj relaciji sa onim što danas imamo pred nama, sa ovim albumom i sa našom bazom podataka. Dakle, taj argument je prosta činjenica da je njihov prvi diplomac, odnosno najstariji alumni, da kažem, konzervatorijuma Nikolaj Rimski-Korsakov u Sankt Peterburgu bio Pjotr Iljič Čajkovski. Hoću da kažem da vrlo često u svrhu promocije institucije i sami hoćemo da se dičimo našim zvučnim alumnima i našim zvučnim kolegama koji su napravili poneklip ovde na ovoj akademiji i napravili veliku karijeru negdje u svijetu. Projekat je realizovan sredstvima Tempus projekta, koji je, moram reći, i to je bilo značajno napomenuti, prvi Tempus projekat koji je realizovan na Akademiji umetnosti i u kom je Akademija umetnosti nastupila kao partner, zajedno sa još više par institucija iz regiona, iz Evrope. I naravno, ogroman kredit za realizaciju projekta ide timu koji je radio ovaj projekat, dakle, Ira Prodanov, mladi kolege Milan Milojković i Nemanja Softić. Ja ću toliko, ne bih da vas zadržavam više, samo ću iskoristiti priliku da vas sve pozovem na ostala dešavanja koja se smjenjuju jako dinamičnim, da kažem, intenzitetom ovih dana, dana kada obilježavamo 40 godina naše institucije. Dakle, svaki dan se dešava nešto ili u sinagogi, ili u SNP-u, ili ovdje multimedijalno. Ja koristim priliku da vas pozovem da prisustvujete tim događajima. Hvala. Zahvaljujem se.
profesoru Krajišniku, a sada bih pozvao našu uvaženu umetnicu i cenjenu profesorku Veru Kovač-Vitka i da nam se pridruži i obrati sa nekoliko reči. Neću da sednem, nego prvo bih htjela odmah da pozdravim udruženje i da vam čestitam na ovom divnom, prekrasnom izdanju i da vam zaželim puno, puno uspeha i dalje, jer ovo je jedan deo istorijata našeg rada i našeg postojanja koje će ostati za buduće generacije. Ja sam ponosna što ste me pozvali da budem i ja član ovog udruženja i zaista sa velikim zadovoljstvom sam prihvatila da učestvujem i da dam izjave i tako intervju. Zaista mi je drago. Vrlo ovako što sam pregledala, vrlo lepo izgleda i možemo biti svi ponosni. Jer i nazad, kad se podsjetim da sam ovdje radila 18 godina, to je bio jedan doprinos mog rada u ovoj akademiji, jer ovdje sam radila zaista sa velikim elanom, sa punim srcem. Kao što sam umetnik bila na sceni, toliko to svoje znanje sam htjela i ovdje da prenesem i mojim studentima, da se radujem zajedno s njima kad nešto uspemo i da plačem kad i da budem nekad besna kad ne uspemo, jer bila sam zahtevna. Bila sam nekad i možda i previše stroga, ali u nekim momentima sam bila i majka i da sam razumela. Ali stroga i tačna, to i svi kažu da sam tačnost strahovito zahtevala i urednost sa notama, jer nekad sam bila i tako besna kad su mi gužvane note doneli da sam ocepala, jer na spoljašnost se mora isto toliko pogledati, ugledati se da bude i spoljašnost u redu i kao i unutrašnjost, da bude sve i tačnost. Tačnost jer i na sceni i u buduće kad se nešto idete u svet, kad se dogovorite o tačnost, to vi morate biti tačni 5 minuta pred vratima i izvolite. E, to sam jako puno zahtevala. A drugo, prenosila sam svoje znanje, svoje iskustvo, jer zaista sam puno na sceni, od svoje 9. godine sam svaku veću vrstu umetnosti, od avangardne pa do opere pa do klasične, to sve sam propevala, tako da sam imala veliko iskustvo što se tiče i stilova i teksta i muzike, da sam ja to od svojih studenata naravno zahtevala i eto, imala sam i dobrih i nekad i loših rezultata, ali dobri rezultati su to što svi moji studenti zaista su zaposleni zahvaljujući pevanju. Da li su sad neki operi, da li su koncertni pevači, neki su istaknuti i profesori već. Ja sam na to jako ponosna. Ja ponosna sam što sam ovdje radila na ovoj divnoj akademiji i ja bih čestitala i akademiji na ovim divnim rezultatima, jer naša akademija je zaista svjetska postala po tome i svi smo mi profesori viši ponosni što smo ovdje radili. Tako sam i ja ponosna što sam ovdje radila i nosim to u srcu i nosit ću uvijek. Hvala. Profesorka je rekla, mi profesori bivši. Vi ste uvek profesori, čak i kada odete u penziju, uvek ste ostali profesori. Da znate to. Hvala lepo. To se zna. Zahvaljujem se profesorki Veri, a sada bih pozvao profesora Živka Popovića da nam se obrati. Sam pozvan na jednu ovakvu svečanost koju osjećam onako baš
čini mi se, ne mogu da zamislim koja bi to bila svečanost gde bi ja više pripadao nego što je pričao alumni o bivšim studentima, profesorima. Nekako, ovo što je dekan rekao, ovo je zaista predivna priča za Čajkovskog, kaže, koji je bio prvi diplomirani student. I zaista, uvek kada govorimo o našoj akademiji i o rangu naše akademije, mi mislimo pre svega na naše studente koji, eto i ja sam jedan među njima još odavno, mislimo zapravo na akademija nije ni zgrada, nije ni tehnika, nije ni zgrada. Akademija je pre svega studenti, a studenti koji su diplomirali, koji su nešto uradili za, u svojoj profesiji su zaista ono pravi reprezenti i to je, na njima stoji ova akademija. Da mi sada nemamo te studente, ja ih sad naravno neću nabrajati imena, a ima puno zvučnih imena koje su završile ovu akademiju ili profesora koji su ovde predavali duže ili kraće vreme, to je akademija. I ja sada gledam i prisutna lica i gledam ove na, sa filmova. Ja sam upisao 78. godine akademiju i to kada kažem čini mi se da je to tako nešto nestvarno daleko. Prosto ne mogu da tačno to spojim, te vremenske koordinate. I zaista se ja sećam prvih generacija, da 74. je upisana prva generacija. I ja sam bio druga generacija režije, prva je bila 76. I sva ta lica i taj alumni o kome govorimo, bar ako je reč o prošlosti, to je moje živo iskustvo, to su ljudi koje poznajem. I to je, to je zapravo moj život, jel da? I onda, kada govorimo o... zato kažem, kada govorimo o alumniju, da se nekako osjećam, da su me pozvali bilo gde drugde, ne bi bio tako na svom mestu kao sada kada govorimo o tim nekim vremenima koji su prošli, a i o studentima koji sada, jel da, pošto i oni pripadaju čitavoj toj priči, i još uvek sam tu i još uvek sam nekako sa njima. Tako da imam taj moj utisak koji je sasvim subjektivan i nema smisla da se subjektivne stvari iznose ovako javno, ali je taj osjećaj šta znači naša akademija, ko su ti ljudi koji su ovde završili, ko su ti profesori koji su ovde predavali, ko su i ti gostujući profesori, najznačajniji umetnici iz celog sveta koji su ovde dolazili i govorili. Taj osjećaj koji ja imam zapravo je deo nekog našeg kolektivnog sećanja. Evo sad sam sa profesorom Dobanovačkim sedeo i podelili smo, nekako smo u slično vreme došli ovde na akademiju, podelili smo samo nekoliko sećanja i na to vreme koje pamtimo. Eto, to je taj neki osjećaj koji sam sada, evo kad već dobio sam priliku svojih 15 nešto prešao, to je taj osjećaj da je ovde jedan veliki broj ljudi koji su prošao, koji su ogroman trag ostavili i u Novom Sadu i u Vojvodini i zaista ja znači što je to. Hvala profesoru Popoviću. I evo još samo par rečenica reći o tome kako smo uopšte napravili ovaj album. Možda je izbor mene kao jednog od urednika, su mi svi, kažem, podjednako nepoznati bili. I tako mogu da kažem da su kao dođo, kako vi kažete, bio jako lepo prihvaćen od strane svih kolega sa kojima sam sarađivao i svi su mi izašli u susret maksimalno korektno. Najviše bi se zahvalio donatorima slika, odnosno fotografija koje se nalaze na ovom našem DVD-u, vidjet ćete, stvarno ih ima puno. Međutim, hteo bih naravno da pomenem našeg počasnog predsednika, profesora Nenada Ostojića, koji je podržao i od početka prosto bio uz alumni udruženje. Naravno, tu je profesorka Ira Prodanov-Krajišnik koja je celu ovu organizaciju i osmislila i bez koje čitav ovaj album uopšte ne bi bio moguć. Naravno, naš kolega Nemanja Sopić, koji je danas opravdano odsutan, ali koji će nam se pridružiti, koga znate inače iz svakodnevnog posla. Naravno, veliku zahvalnost dugujemo, kao i obično, mastermindu, organizacijom, Kristini Kovač, koja je, kao i do sada, stoji iza čitave organizacije, što promocije, što štamba, što ostalih tekućih poslova. Naravno, ništa ovo ne bi bilo
konkretno na studijskim programima muzikologije i etnomuzikologije, već učestvuje kao prijatelj koncerta na svim dešavanjima koja možete da pratite ovdje u multimedijalnom centru, što se tiče muzičkog departmana. Kao prijatelj koncerta mi smo podržali, pa ja mislim, više od 50 koncerta koji su se dogodili ovdje od kada udruženje postoji. Naravno, želeo bih još samo da pomenem da u okviru alumni udruženja ćemo nastaviti da prikupljamo i da omasovljavamo naše članstvo i da ovo ne bude zapravo jedina naša aktivnost, već samo prva od mnogih koje ćemo prirediti, i od te aktivnosti će uključivati sve ono čime se inače bave naši članovi, dakle muzika, pozorište, slikarstvo i već sve druge umetnosti i područja kojim se oni danas bave. Naravno, ne bave se svi umetnošću, vidjet ćete da u ovom albumu ima ljudi iz verovatno svih struka koje danas postoje, a koji su studirali na akademiji ili bili njen deo. Hvala vam još jednom što ste došli, hvala vam na saradnji, nadam se da ćemo i u buduće lepo sarađivati, i sad vas pozivam da uzmete svoje albume. Hvala vam još jednom. I da, koktel, da, naravno, ostanite.
Nisam datuma, a ja napisam 16.4. je prvo Novi Sad. 2014. Da, gracije! 16.4. Što da ne? Kranje. Hvala vam, neću da vas ljubim, ali kao da jesam. Čekajte da nađem Agotu. Kranje. Nije da moja Agota. Da mi Agota. Koje si prezimerovala? Ne bi ja nemao kuda. Kako? Agota Vitkaj. Negde nas. Pa vjerovatno tu posle malo. Ne, ovo je Kovač. Ne, onda sam pod vrlo. Ne pričaš. Što sam ja sad uzela koji ti? Evo Senka. Evo me, 101. 101. Evo te. Ovo je moja knjiga, ovo je moja knjiga. Sad ćemo i autograf da uzmemo. Da, da. Da, da, što da ne. Pa, tako je. A ne, ono kao znamo se, ne znamo se. Ovako ima autograf. Znamo se, tako? Gde ti je muž? Ne znam. Sad si ti lukala, sad sam video. Što? Ja te sam gledam tako malo. Zvali. Što? Ovdje se osjećam. Hristo. Hvala. Molim.